Što se tiče donacije, dobili smo 10 kreveta, elektrohidruličkih kreveta, to su kreveti za negu teških bolesnika. Kreveti, kako mi volimo da kažemo, na struju, gde bi opterećenost ljudi i sestara koji pružuju negu bila svedena na minimum, a mogućnosti promene položaja tela i zaštite pacijenata u smislu padova bila značajno povećena. Pored toga, Barbara je uspela da obezbedi 60 dušeka i sami znate da smo više puta pominjali da bolnica Pirot ima 332 kreveta i da dušeci nikad nisu promenjeni kompletno, da se uvek nešto sukcesivno donacija kupi, nešto promeni, ali to je najviše bilo do 8 dušeka. Ovog puta smo znači dobili 60 dušeka koje ćemo da podelimo u bolnici, u odelenjima, pre svega na neurologiji, zato što je to želja naše donatorke, a sve ostalo što bude preko toga dobit će druge službe gde je najpotrebnije. Dobili smo značajnu pomoć u smislu stolica za tuširanje, pokretnih stolica za prevoz bolesnika, toaletnih stolica, dobili smo 2 palete bolničke opreme i 6 vreća radne odeće. Sve u svemu to je značajna pomoć koja će nama puno da pomogne u daljem radu i da omogući boravak pacijentima u bolnici da koliko toliko bude prijatnije i udobnije. Ono što želim da naglasim, pored velike zahvalnosti Barbari i njenom suprugu Franku, da kažem da se zahvaljujem i AD Tigru AD na logistici i organizaciji oko prevoza. Naime, potreban nam je bio kamion iz Holandije. Želim da se zahvalim špediciji Licent i carinarnici Pirot koji su u najbržem, najkraćem mogućem roku rešili sve moguće papire koji su potrebni, jer su to ipak neke novine na koje ni ja kao direktor ustanove, ni Barbara kao naš donator nismo bili spremni i nismo znali šta se čeka. Opet kažem hvala Barbari jer je upustila se u nešto što je za nju bio izazov. Od samog početka su se nizali problemi koje ona uspešno rešavala, snašla donaciju, obezbedila skladišta, našla špediciju, potrošila i svoje vreme i svoje obaveze, morala da prilagodi potrebama našim da bismo to uradila, potrošila i značajna svoje sredstva. Što se tiče vrednosti donacije, generalno rečeno vrednost donacije je za nas ogromna, poklonu se nikad ne gleda u oči. Vrednost jednog kreveta novog takvog koji se kupuje trenutno na tržištu oko 1650 eura, prema tome znači dobili smo puno o dušicima i ostalim stvarima, svi znate koliko je to.